Za ovakvom kafanom prosto narod žudi. A ti ti kod nas neko? A šta je? Pa idemo ovam. Vidit ćemo sada, pošto smo došli ovdje. Nema veze. Ajde, doćemo da vidit ćemo. Dobar, pusti. Ajde. Jesmo krenuli, ženo? Dobar dan i dobrodošli u novi video. Danas, Beograd, Žarkovo, ispred kafane Čedić. Idemo da vidimo šta se dešava, dobili smo preporuku da je ovo kultna kafana u Žarkovu i u samom Beogradu, tako da se iskreno radno se nećemo pokazati. Vaše mišljenje nam znači skeniraj me. Aha, modernizacija. Boga mi, puno detalja, puno svega. Etno stilista bi se rekao. Kafana. Jer samo da gori ovdje peć. Poštovanje, dobro da. Ništa manje, poštovanje. Jedan veliki jelen za početak, ne znam šta će stiže. Nemamo jelen. Šta imate? Emolav program, znači Emolav premium, Carlsberg i Erdinger, točan. Daj mi Carlsberg onda. Je li veliki ili mali? Ima ti veliki. Daj veliki, ladan. Ženo? Ima čaj neki. Nana, zeleni, voćni, crni. Crni, sa medom. I ako može meni, naravno. I pepeljar, bravo. Hvala. Nekako mi opet muzika u pičku, mate. Nekako mi idu neki tamburaši iz ove ambijenta, napis, sve je etno, sve je lepo, sve je onako namešteno, ali vrate mili, muzika jebote. Ne znam, možda sam ja tako nekako čangrizao, ali neki tamburaši ili tako nešto. Blagodari. Jel imate nešto da preporučite ili da gledamo? Nas obično tako kad pitaju da preporučujemo, mi kažemo teletina ispusača, vecinska reba ispusača kod nas. A nemoj nešto ispusača, nemoj nešto. Čelina, pljeskavica, carski ražnjići, rolo napunjena vešalica, domaća kubasica. Ja bi nešto autentično, znaš kako, prvi put sam ovde, čuo sam za ovu kafanu preko prijatelja, rekao da imate mnogo specijaliteta, rekao da svratim da vidim kakva je situacija, pa rekao da probam nešto autentično za ovu kafanu. Pa eto, znači imam mlevno veselo, nam čisto junatina, 100% junatina, znači tačevina pljeskavica je otprilike ovo što sam vam preporučio. Ona se služi u zemljanoj čini, kao podloga ide kajmak, ide pljeskavica od 380 grama presječana na 8 delova, ide kugla kajmaka i crveni luk preko, onako, fenomenalno. Ajde, može tu četirinu pljeskavicu odmah. I carski ražnjići, to vam je meso koje se odvaja između rebara, svinjsko meso, stavi se u pacu, peče se na roštilju na čumur, a u zasebnoj činjeni zemljanoj stave se svi začini, malo kajmaka i kad bude meso gotovo, to se sve sjedini, znači isto preukus. A oni meni spomenu neki podvarak i butkicu, je li ima to? Ma to samo kad budete došli zim. A zim sad nema, a? To ne. Da. Pogrešili ste zajedno pa sve. Pa dobro, je. Ajde onda taj i ta rebarca, ako je to specijalitet. Hoćete da carske ražiće i čedinu jednu, pa probati jednu. Hoćemo jednu drugu, da. Salatu ja bih krasta spala kapen luk ako ima. Salatu je? Krasta spala kapen luk ako može se napraviti. Može. Tarato. Da, da. Ženo, ti za salatu. A pa uzmet ću od tebe. Uzet ću od mene. Jedete. Pa što manje, jesu vruće domaće ili kako? Mi sami pečemo, ali znači ono bude topa kad iznesemo. Može, može. A recite mi možda mjesto lepinje da probate albansku salatu. Šta je to? To vam je srpski ljuti hleb. Albanska salata, srpski ljuti hleb. Mi više preferiramo da bude srpski ljuti hleb. Svi je zovu albanska salata. Dobro, može. To da probate onda ono lepinje i ne. Može. Albanska salata, srpski hleb. Dobro, tu smo.
kako se zove, svakako Kolnobar jako ljubazan, komunikativan, bukvalno nisam ni pogledao meni. Eto, po preporuci što sam došao da jedem podvarak i kolenicu, da kažeš nisam dobio zato što nije vreme da kažeš kiselu kupusu, tako da okej, okay, skroz. Sezonski je specijalitet, tako da eto. Možda prođe malo kroz meni dok čekamo hranu, a? Vidim da ima svega. Svakako smo se prepustili konobaru, ali što ne bi pročitao. Gurmalnuci, kaže škembići u saftu, gurmanski škembići, pohvalni škembići, to se izbjegava. Pečena butkica sa krompirom i renom, kilogram, kolenica u kupusu, toga nema. Prebranac, čorba s pasulj, teleći ribić u kajmaku, teleći ribić u kajmaku. Imamo da svaki dan se kuva, to ovdje je već za vreme ručka. Možda to da si mi preporučio, kuća otišla, a? Ne, imam nije još uvijek, da. Evo kasno, a misliš da je bolje ovo? Ne, imam potrebe, vidiš. Da, da. Ovo su nam te čuvene projice i ovo je sjeni namis koji mi dajemo gostima za početak, da startuju dok ne bude gotovo, da malo suprezite i to. Prava priča, hvala puno. Vidim da cene nisu nešto preterane, ono, teletina i junetina je malo skuplje, ali ovo sve 1200-1300 dinara. Tako da, malo se prođe kroz meni. A što se tiče mezea, kaže gospodin, svako dobija na račun kuće proju i njihov domaći sir. Ruća proja. Ladan sir. Fino. Čekamo klopu. Ovo je srpski ljuti hleb. Ili ta albanska salata. Ili ta čujena albanska salata. Je se čeka da se dođe glavno jelo ili odmah? Već vi mezite, evo sad će brzo i glavno jelo. Bože. Ovaj, ja sam donao ranije da malo mezite da probate. Crna paprika ide, bele luk, maslinovo ulje, zapeče se hleb, nešto što ide pre toga, a u zasebnoj čini se sjedini sve ovo što sam vam sada da. Pričao, znači začini, so, biber, malo vegete, znači sve se začini i kad bude hleb gotov, stavi se u čini, to se promeša i ponovo se gurne, samo malo vremena da procuči to to. Hvala. Zanimljivo. Ljutkasto, osjeti se beli luk. Može još jedno pivo, slobodno. Može. Za ovo ide pivo. Bukvalno za neku utakmicu za sedba se mezija sa svoga piva. To priča. Ovo vam je čedina pljeskavica čuvena, znači podloga kajmak. Pljeskavica od čiste junetine, gore ide kajmak i crveni luk. Ovo su vam čuveni carski ražnjići. Ja sam stavio kuglu kajmaka preko. Mi je inače ne praktikujemo, znači ga sam stavio, pa vi probajte. Naravno, hvala. Mnogo će biti ukusnije. To je to, uživajte u ručku. Hvala vam puno. Ženo, molim te, samo približi ovo. Znači, ovo je čedina pljeskavica na kajmaku, koju ću malo da rastrljamo. Malo se uzmi luka. Koliko je grama pljeskavica, ako nije problem da se kaže? 390. Pa kako ni 400, majka mu stara. Hvala puno. Koliko sam razumio, konobar čista junetina. Ujebote. Bukvalno sve ima luka. Ovdje belog, ovdje belog, ovdje crnog. Moj fah. A vidi meso. Mislim da možda vidite samu strukturu mesa. Malo je crvenkasto, tako da je ostalo, da kažeš, i sočno. Odlično. Prava kafanska.
Ajde imamo ova rebra. I ovdje ima luka. Kajmaka, kao što ste čuli, su stavili od gore. Inače, ne idu porciju, ali po svom nahođenju su stavili. To je prava priča za mene. Svinjska rebra, ubačen luk, ubačen kajmak. Bukvalno stopi ustima, ali bukvalno. Prava kafanska hrana. Karijerni stolnici, konobari lepo obučeni, ljubazni. Sve ljutkasto, sve začinjeno. Kao što sam rekao, puno luka. Masni brci. Boga mi. Zadovoljni, sore. I više nego zadovoljni, hvala ti puno. Hvala. Osjeti se kvalitet mesa. Puno ukus junetine. S ovim lukom od gore i kajmakom. Dobija onako posebnu notu. Ako bi morao da biram između ova dva, izabrao bi rebra. Jer pljeskavica kao pljeskavica, ok, lepo, ukusno, sve stoji. Pokupi luku s kajmaka, samo ima snoću od ribara. To priča. Malo se zali s pivom, da malo sapere. Malo da odmorim, da pustim ženu da proba, pa nastavljamo dalje. Ajde žena, služi se. Nisam pojel puno, a? Umoči malo lebo, ej. Seci. Stavljamo dalje. Druga tura. Part 2. Hrana kao hrana je dosta jaka, dosta masna. Tako da ne treba ni žuriti. Rebarca. Masno, ukusno, sočno, začinjeno. Što se mene tiče, čim sam ušao u kafanu, video karirani stolnjak, video ambijent, bio je plus. Konobar, ljubazan, komunikativan. Preporučuje da kažeš ono čime se ova kafana diči. Svakako ima još dosta specijaliteta koje treba probati. Što se tiče pljeskavice, jaka devetka. Što se tiče sami, da kažeš, rebaraca koji su spremljeni onako na poseban način, zajedno sa lukom i sve, mene su iskreno oduševili. I tu bi dao devetku. Mislim, ne može se radi komparacija između dva jela sa ocenama, nego ovo među pljeskavicama devetka, ovo među rebarcima devetka. Tako da, onako, ukus, ambijent, sve na mestu. Što se mene tiče, čekamo račun, da imamo šta se dešava na tu stranu. Mi smo naručili dva glavna jela, ja i žena smo jeli, ostalo je za poneti. Svakako smo uzeli ovo predjelo koje se zove albanska salata i dobili smo proju i dva piva sam popio.
Doduše, možda naručim i treće. Tako da, ostanite uz video. E, bi mogao račun ako nije problem. A slatko nešto, ne? Slatko? Pa ne znam, šta nudite? Probate pitu sa suvim šljivom i orasima, to je pita najjača. Pita sa suvim šljivom i orasima. A šta ima još? Ima i pravi kuhinje naša krepite, baklave, trubumbe. Ili imaš nokle? Ne. Pravimo pitu s jabukama, pita s vištima i ova pita suve šljive koje... Ajde tu onda pitu sa šljivama. Da, a ja bi u, sa višnjama. Oćemo pola šljive, pola višnje, može? Može. I to. Odlično, hvala puno. I račun ako nije problem. Keš, keš. Hvala. To vam kažem, ljubazno osoblje, to je pola posla. Ljudi se vraćaju u kafanu zbog same hrane, zbog ambijenta, ali vraćaju se i zbog dobrog osoblja i dobrih konobara i zbog konobarica. Tako da ne treba izostavljati njih iz priče, naravno ne treba izostavljati ni kuvare koji ovo spremaju, tako da palac gori za njih. Mislim da je ovako celokupna priča zaokružena sa svim i da vidimo samo još koliko ovo se košta, pa da se rastajemo. Pao šećer posle lepog ručka, pa se zastavite malo sa pitu na ljubom radu, pita suve šljive orasi i pita višnje. Dobar. Blagodarim. Boga mi, a žena. Pita sa šljivom i orasima i pita sa višnjama. Ja bi nekako pitu s višnjama. Uuu. Nije duća. A vidio kiwi i jagoda. I malo rasa do druge pite. Odlično testo. Tako da top. Blagodarim. Mislim da ne treba ništa više kaže. Niste trebali, stvarno. Neka, neka. Ja ću malo da počastim i vas. Za lepu uslugu i sve. Zahvalite se kome god daje. Tako da, šta da vam kažem. Hvala, nama je bitno da ste vi zadovoljni. Prezadovoljni smo stvarno, malo smo zatečeni s ovim. Da. Eto, dođite, znači očekujemo vas dođite. Pa sve mi jasno, znači stvarno niste trebali da častite, ali s obzirom... Ja vas očekujem da dođete probate ovu gutkicu u kislom kupusu. To je jedino na zimu onda. Znači, obavezno, da. Jedino na zimu. Eto. Hvala vam puno na svemu, šta da vam kažem. Hvala vam, divno. Opušteno. Eto, videli ste. Lepa poruka. Dobili smo gratis, tako da sve ide na desetku. Ali šalu na stranu. Veoma lep ugođaj, veoma lepa hrana. Konobari maksimalno ljubazni. Hvala vlasniku što je častio ručak, eto, verovatno vas je prepoznali šta god već, nebitno je, ali prosto za ovakvom kafanom, prosto narod žudi. Moja topla preporuka je da dođete, da probate specijalitete, ima kuvanih jela, ima svašta nešto, ovo mi što smo probali je bilo stvarno savršeno, od pljeskavice preko rebara, samog da kažeš mezetluka i na kraju s ovim kolačima i sa lepim dezertom. Tako da ono, dva palca gore i ne znam šta da vam kažem. Ostanite uz nas, ostanite uz naš kanal, podržite nas ako hoćete i svako dobro vam želimo. Pozdrav! Jedno nisam probao sa šljivom. Ajde malo za kraj.